Zavisi kako gledamo. Dakle, u malim nezavisnim redakcijama koji su pretežno na internetu ima. Ja radim u jednom takvom mediju i meni niko nikada nije rekao šta smem da radim ili šta ne smem da radim, što je još gore, ali naravno da u mainstream medijima, televizijskim stanicama, stanicama sa nacionalnom frekvencijom, dnevnoj štampi koja se prodaje u celoj zemlji, i tekako možemo da postavimo pitanje da li tamo ima medijske slobode. Vrlo dobro znamo da se određene priče ne plasiraju u takve medije, da se o nekim ljudima ne razgovara. Imali smo slučaj supruge Siniše Malog, gradonačelnika Beograda, Marije Mali. KRIK je objavio prvi intervju sa njom. Sledećeg dana ni jedna jedina novina, osim Danasa, nije imala tu priču u svojim novinama. Sačekajte, ne možemo se lagati da supruga gradonačelnika optuži svog bivšeg muža da je učestvovao u finansijskim malverzacijama i da je rušio u Savamaloj. Pa to je vest. Istraživačko novinarstvo u Srbiji se preselilo u nevladine organizacije. Jako malo istraživačkih novinara, redakcija istraživačkih ima u televizijama. Ranije je to bio Insajder, Insajderu B92 više očigledno nije želeo da bude medijski pokrovitelj, pa se i ta organizacija preselila u nevladin sektor, osnovali su, jel tako, udruženje i počeli na takav način da plasiraju i rade svoj posao koji su godinama radili dobro. Isto je sa BIRN-om, sa CINS-om i sa Istinomerom. Dakle, izvore finansiranja mi nalazimo iz stranih fondova, evropskih, koji imaju želju i volju da finansiraju istraživačko novinarstvo. Ono je skupo i dakle samo se tu istraživačko novinarstvo preselilo. Retke priče, i moram da ih pohvalim, dolaze u nekim medijima, na primer koleginica iz Niša koja je dopisnica RTS-a pokrenula važne priče o korupciji u jednoj banji dole na jugu, zbog toga je i nagrađena i nagradom, tako da ima dakle tih izuzetaka, ali to je izuzetak koji potvrđuje pravilo da istraživačko novinarstvo u Srbiji preselilo u nevladine organizacije. Ja sam studirala novinarstvo na Fakultetu političkih nauka i uporedo sa tim ja sam završila 2 ili 3 škole istraživačkog novinarstva, upravo ove o kojima vi pričate. To letnje škole, neformalno obrazovanje je jako bitno, praksa, da mladi novinari odu sada zakucaju Fonetu, Beti, Istinomeru, CINS-u na vrata i kažu ajde ja hoću malo nešto da radim, makar i besplatno, ali da me nešto naučite, da krenem da radim nešto dobro, da dobijem od vas energiju, polet i želju i onda vam se karijera stvarno i razvija u tom pravcu. Evo, ja sam živ primer toga. Neformalno obrazovanje je jako bitno, fakulteti kod nas su, moram da kažem, rigidni, mi ne dobijamo znanje kako treba u medijima, pravo znanje i praksa se dobija u redakciji i na takvim neformalnim školama gde vi imate sa novinarima direktnu komunikaciju, neki treninzi, neki monitorinzi i tako dalje, ali naravno da je fakultetsko obrazovanje jako važno, bez toga ne možete bez diplome. Da ne odustaju. Mnogi novinari mladi odustanu od toga zato što prvo ti treba mnogo vremena, treba ti mnogo novca i da bi ti video svoj uradak moraš da se mnogo mučiš. Ovako, kad odeš u informativnu redakciju, odmah tu ti napraviš neki prilog, odmah uveč u vestima se emituje i ti vidiš neki plod tvog rada. A kod istraživačkog novinarstva je to malo drugačije. 6, 7 meseci, 8 meseci ti treba da čekaš da objaviš svoju priču, da ona prođe sve provere, verifikacije i tako dalje, ali čini mi se da nema lepšeg osjećaja nego kada imaš takav rad iza sebe, a imaš tako malo godina. Pa ima li većeg motiva i boljeg motiva od toga?